Kako, mislim, da objasnimo na početku, dakle, uoči premijere komedije Hotel Beograd predstavljena je upravo ova pesma, pesma Darija. I zašto je baš ova pesma predstavljena na Dan zaljubljenih? Pa imamo... Ajde to... Da, ti znaš bolje. Imamo jedan vrlo... Čuveni zavodnik. Imamo romantičnu komediju, dakle, film koji u svojoj osnovi ima ljubavnu priču između dva glavna junaka koje se zovu Pavel i Darija. I onda smo mi posvetili Dariji pesmu, Bajaga ima pesmu koja se zove Darija i to je idealno pesma za naš film, pošto je glavna junakinja Darija, a i glumica Dijana koja glumi Dariju je pri krštenju dobila ime, to je krštano ime joj je Darija. Tako da su se tako nekako poklopile kockice da film ima onako više struko značenje. A čekaj Miloše, pre nego što pređemo na pesmu, na priču o pesmi, onima koji su gledali Hotel Eleven to je jasno, ali je li to sad ista ili potpuno druga priča? Film je napravljen tako da možete da ga gledate potpuno odvojeno kao jedan film koji ne morate da znate šta se desilo, ne morate da gledate Kuhinju ili Hotel Eleven da biste znali, da biste razumeli film. Ali fanovi Hotel Eleven će biti oduševljeni, da, zato što je to par koji su tada mnogo zavoleli, ne samo ovde, nego je to bila jedna od najpopularnijih serija u Rusiji. A bila je ovde? Ja... Ali u ovom filmu, evo, ja moram da kažem, ovi Miloš i njegovi prijatelji su se stvarno potrudili da film, pored toga što je to što već znate iz ove franšize... I serije, dobro. I serije. On jako propagira Srbiju. I Beograd. I svako ko vidi spot, ovo su predivni kadrovi, onako fenomenalni. A to jeste ideja filma, da se prikažemo, da prikažemo našu zemlju na onaj način na koji ona to zaslužuje. Kroz jedan film koji ima relativno lagan sadržaj, ali ima jako emotivni, jak naboj. Želimo da ljudi koji pogledaju da je ovaj film požele da dođu u Beograd i u Srbiju. Mi nismo pokazali samo Beograd, ima tu i delova Novog Sada i ima i srpskog sela, konkretno Rajačke pivnice i Braćevac. Jesi li ti bio prvi i poslednji izbor da uvediš ovu pesmu i da budeš taj koji će... Ma ne, slučajno se desilo jedan naš zajednički prijatelj. Nismo se znali, ali jedan naš prijatelj zajednički nas je upoznao. Miloš mi je rekao da radi film. Ja sam pročitao scenariju i oduševilo me to. Mislim, pratio sam ranije seriju i to, ali kad sam vidio koliko je ovo, ja mislim da bi trebao da dobije orden od Turističkog savjeza Srbije za propagiranje. Ne, ali stvarno, mislim, mnogo lepo je uslikano to i mene je zanimalo kao da pravimo, trebali smo jednu da imamo neku stvar. Ja sam samo pitao kako se zove glavna junakinja. I onda si napravio. I napravio sam Dariju da se zvala drugačije. Ti bi napravio drugačije. E čekaj, ajde se pravimo da Miloš tada nije ovde sa nama, a onda ti meni kažeš da li je Miloš bolji pevač ili glumac. Nemoj, vrati se bre, nego samo se pravimo trenutno. Bolji pevač ili glumac? Pa on je super momak, svakako. Ali odlično se uklopio, jel da? I lepo peva na ruskom. Kaže Bajaga, kaže, izviniš da kaže Bajaga, Baki, ja sam mogao da te tjunujem, ako onda bismo izgubili dušu, a dušu ne smemo da izgubimo, to je jedino što možemo da prodamo. Tako je, jer on stvarno peva sa dušom, ima osjećaj za muziku i nema šta, ja ništa nisam imao da mu kažem, a ruski stvarno priča fenomenalno. I čak na trenutke ja sam mislio da li ćemo morati da zovemo nekog Rusa, da nemam potrebe. Kako, pa čovjek ima, čovjek je perfektan. Fantastično. I peva odlično. Da, da, sad si ga pohvalio dvostruko. Ostao je sa nama, moramo. Ko igra još u Hotelu Beograd? Super je glumačka ekipa. Žika Todorović, Ljubomir Bandović, Miodrag Radunjić, Elisaveta Teodosić. Znači sada nekoga da ne zaboravim, ali evo to su glavno Jakov Jeftović, Predrag Demjanović, od ruskih glumaca Boris Drgaćov i Aleksandra Kuzjenkina. Eto, ja mislim da nisam... Da nisi nikoga zaboravio. Od ovih većih mislim da nisam nikoga zaboravio. Tebi ovo nije prvi put da radiš muziku za film. Po čemu je ova bila drugačija? Pa bila je drugačija prvo po tome što je to rusko-srpski film, što ima... Da ti bio izazov? Kako ne, kako ne. A čekaj, a imao si ti... Pa to sam trebala da kažem, kroz te tvoje... Imao, da, da. Istvirao sam u Rusiji puno puta. Viš da ništa nije slučajno u životu. Sve se to nađe i sve to... Morate malo da osjetite ipak taj neki feeling, da kažem, ruski. Mislim, ja sam to uvijek imao u sebi. Ovo mi je baš leglo nekako. I stvarno nije bilo teško uraditi. Bilo je zadovoljstvo i bilo je lepo. Da, to je divno. Mi smo videli za vikend Južni vetar.
šta ćeš da nam obećaš do kraja? Mislim, pričali smo, sve tako nekako, znaš, sve onako čujemo malo polovično, pa kaže, bit će mnogo iznenađenja, eto tako meni je rečeno. Pa bit će, bit će, da, ovo je samo ekspoze u ovoj prvoj epizodi, tako da tek se naši likovi tu razvijaju, imamo 10 sati materijala, tačnije još 9 sati materijala koji nam dozvoljavaju da ispričamo tu priču znatno šire i da napravimo i neke parabole i metafore i da imamo, kako da kažem, malo da se razmašemo u tom nekom dramaturškom i umetničkom smislu, jer film zahteva da konkretizujete radnju u dva sata i da ona bude nabijena i dinamična, a ovako sada možemo malo i da ritam prilagodimo tom širem pripovedanju. E sad imam po jedno blic pitanje za kraj. Prvo, Bajaga da mi kaže, kada obećavaš novu pesmu? Kratko. Pa ne mogu sad da obećam. Ali evo, snimio sam već par nekih pesama i razmišljam kad ću da uradim album. Ima jedna sjajna pesma, Draga se zove. Draga se zove. Ja mislim da tu pesmu, ako se ti slažeš, mislim, i ona bih htio da uđe u album, u odbor tih pesama koje su... Pa on je počeo, vidi, vi ste se jako lepo složili, počeo i da ti sugeriše, to je divno. Pa to smo već pričali o tome. Kad su nam premijere, Miloše? Premijera je 10. marta u Beogradu, od 12. marta će biti u bioskopima širom Srbije, u Rusiji od 5. marta. Divno. Hvala vam, momci, što ste bili gosti. Samo da kažem da mi je velika čast bila da radim sa Bajagom i da mu se zahvalim javno, pošto je i meni veliko zadovoljstvo i čast da radim sa Milošom.